Nemoj sve to. A kud nisi preležao nevinost dok si bio mali? Baš mi je drago što smo ti našli partnerku. Jedva smo mu Tanja i ja oduzele nevinost. Sviđate mi se. Doktore, želite li da asistiram? Ne treba. Ovo ću morati da obavim sam. Boga mi, čekanje se isplatilo. Kakvim uslovima mi radimo, pa to je strašno.